Dobar dan, setup turbe, seko! Dobrodošli, braći moji, na novi klip na kanalu. Kao što možete vidjeti po nazivu ovog videa, u današnjem videu radimo nešto vrlo, vrlo traženo na kanalu. Bukvalno na svaki stream koji budem palio, svaki put se nađe neko ko napiše: e, kad će setup tour? Rekao si da ćeš da radiš setup tour. Gde je setup tour? Hoćemo da vidimo gde ti streamaš, kako izgleda iz svoje perspektive. Hoćemo da vidimo čime raspolažeš. Tačnije, ne čime raspolažem, nego čime streamujem, na to mislim. Pa evo ga taj klip, ljudi moji, dobrodošli na novi Livenzi Klipenzi. Kao što možete da vidite, trebate da lajkujete ovaj klip i da se pretplatite na kanal kako ne bi došlo do većih problema. A nakon što ste to uradili, možemo da se bacimo na stvar, da krenemo polako i ne znam koliko će iskreno video traje, pošto nema nešto puno se gleda. Ali eto, mislim, tražite setup tour, evo onda setup tour. Tako da, idemo da se prebacimo na drugu kameru da je flipujemo i begi, da idemo u sobu da imamo šta to Stefa ima, kakve čarolije se stvaraju i šta zapravo Stefa konzumira. Ovde su ta vrata veličanstvena, znači vrata veličanstvena koja će vas dovesti do sobe kako bi videli šta tu Stefa ima. Hajdemo da vidimo. Rum pum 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 pam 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 pam. Kako je profi, brapo! Dobro, što dobro dan, dobro dan, dobro dan, kako ste, šta ima, nema nikog, dobro. Uglavnom, to je setup tour koji izgleda ovako kad se uđe u moju sobu. Sad ćemo jedno po jedno, pa vi kako, vi gledajte, pa kako nećete, ne morate. Da, krenemo od početka. Stani jebote otac. Kilabi, kilabi. Ne znam kako se čita, kilabe, uglavnom stolica koja je very, very, very udobna, jako je dobra, jeste gamerska i jedini problem koji ima kod nje je zato što se znojiš, znoji se stolica, znači nije ono kao, nema ono kako se zove to, mislim taj materijal je tako da se znoji, ali nije toliko problematično, jel? Tako da, najbitnije kod stolice meni makar je da je udobna i da ti odgovara, jel, da te ne boli kičma i tako dalje. Što ova stolica pruža, a da vam pokažem i kakve vaše sposobnosti ima, brajićo. Znači, možete nje da napravite jedan lep lagan krevetić da uživate, da legnete ko ljudi i da blejite, realno. Znači, bukvalno skroz može da se spusti do dole, ovaj jastukčić isto možete da uključite da vam masira leđa i to, i dole imate ovo za noge, tako da je, brate, ovo perfekcija, iskreno. Tako da ako hoćete da blejite, gledate neki film, lagano, brate, lepo opustite se i to je to. Stolica od 1 do 10, ocena 9, samo zbog tog znojenja bila bi 10 od 10, tako da 9 od 10, realno stolica kida. Ajmo dalje. Ajmo da se bacimo na ono što vas sve zanima, mislim, realno stolicu vas ne interesuje toliko koliko vas interesuje ovi drugi delovi. Uglavnom, dole kablovi, to muđe na aparatima, znači ovdje treba kanalice su rade, to nije ni bitno sad, to nije ni bitno, to dole ni ne vidi se na stream. To će Stefa da podesi, nije ni bitno. Ali ono što je bitna stvar, samo da im da li mogu da upalim ovo sad, mogu džoku, nema veze. Da, ja to imam na stolu kad streamam. Ovdje uglavnom bude i šolja za kafu, sad ću donesem šolju za kafu da ne bude posle Stefa nekoga gurno, tu mora da budeš s kafa uvek, čekajte sekundu, sekundu. Zoom! Sad kad je kafa tu, sad možda se nastavi da se snima. Ajmo da počnemo sa sleva na desnu stranu, pa ćemo jedno po jedno. Uglavnom, ajdemo prvo da vidimo što imamo ovdje. Imamo jednu jako kvalitetnu lampički. Sad trenutno ne mogu jer mi je tu ventilator uključen, ali nije ni bitno. Uglavnom, tu se upali pa to plješti ovdje u zid i onda uhvati malo osvjetljenje da bude lepši Stefa na livestream. Mislim, ova lampa je baš skupa, poprilično, ima sentimentalnu vrednost. Stefa streamovao s njom. Uglavnom, 300 dinara kod Kineza, ali pošto je Stefa streamovao s njom, košta nekih 7000 dinara. Okej. Ajmo dalje. Kao što možete vidjeti, tastatura koja je jako dobra. Sviđa mi se to što svičevi nisu ono glasni, tako da meni odgovaraju za stream, nisu preglasni svičevi, imaju mnogo jak, mnogo lep zvuk. Slušajte, slušajte. Baš imaju lep zvuk nekako, može da se menja naravno boja, to je ono sad klasika. Imate ovdje kao da ugasite, da je upalite da bude slabije i da jače svetli. I ovdje možete da menjate boje kako hoćete, hoćete plavo, hoćete kako hoćete, brate moj. Ja stavio faded nekako, fade mi je najlepše. Tako da mnogo mi se sviđa tastatura i nekako mala je, ništa specijalno, a brutalna tastatura. Tastatura je HyperX Alloy Core RGB, nije nešto pretjerano skupa, a opet je brutalna. Tako da svaka preporuka za tastaturu. Tastatura od 1 do 10, čista desetka za mene, a za lampu od 1 do 10, 150. Eto, ajmo dalje, idemo dalje. Onda ovdje imamo jedan veličanstveni mikrofon koji radi posao, iskreno radi posao, sviđa mi se, nije ništa specijalno, ali je okej. Pogotovo za početnike, ono, streamere i to koji hoće da, nije uopšte nešto skup, ja mislim da je oko 20-30 eura, nisam siguran, ali definitivno je dobar. Ako se dobro podesi, može biti jako dobar, to je onaj mikrofon sa kojim streamujem. Trust Mantis GX 232.
2, tako da ukucite, pronađite na netu, ako želite, jel, ako streamujete, jel, ako krećete da streamujete, stvarno za početak je stvarno dobar i evo meni dalje služi, hvala Bogu. Inače sam pozajmio sam ga od drugara Kuki, ako gledaš, volim te. Od njega sam pozajmio jer Stefa je uvek bio škrtica, nije dao pare za nikad za opremu. Šalu na stranu, uskoro kupujem Rode NT-USB, ima da plivamo, brate. Ima da plivamo ko Nugato. Ajmo dalje. Ova veličanstvena stvar koju sam kupio takođe predobra stvar i jedna od najboljih investicija jednostavno zbog kantera i zbog svega. 144 Hz monitor Zovi 24115, tako nešto, XL nešto. Ti brojevi to ću da vam napišem negde ovde kako se tačno zove. A najbitnija stvar je da je 144 Hz monitor, 24 inča je i prebrutalan je. Iskreno, mislim da mi je najbolja investicija do sada, ono da kažeš od opreme što sam uložio. Svaku paru vredi, platio sam ga negde oko 200 eura ja mislim i pogledajte šta ima od opcije. Ovde možete da izaberete, imate da izaberete gamer, možete da budete kao da stavite FPS 1, FPS, RTS, gamer, imate za movie, za foto, pre brutalno iskreno, ugasi ga, šta sam uradio? Aha, nije, aha, promenio sam ništa. Znači ovde imate isto tako da povećate color vibrance i black equalizer, što može da vam omogući da ako to pojačate, vidjet ćete mnogo bolje boje u CS-u, mnogo ćete lakše da vidite protivnika i definitivno, pored toga, 144 Hz monitor, realno, kida buraz. Kida, svaka preporuka, od 1 do 10, 150. Eto, ajmo dalje. Kratak prekid programa, samo da Stefan malo srkne kafu, pošto nije pio danas. Tako da, izvinjavam se na ovome, ali morate da se strpite ili preskočite ovaj deo. Mislim, to je kratko, ali slatko. Ajmo dalje. Sa moje desne strane, kao što možete vidjeti, došao je novi monitor, drugi monitor koji mi služi za chat. Moram malo samo da ga podesim jer alt-tabuje mi se igrica kad kliknem na nešto na drugom monitoru, a u igrici sam, tako da to ću samo da podesim da nađem neki program, sigurno ima neke rešenje, to ću danas da vidim da sredim. Ali uglavnom monitor kao monitor ništa specijalno, stvarno nije Samsungov neki 19 inča, ništa specijalno, 60 Hz monitor, bukvalno samo čisto da mi stoji da bi čitao chat na drugom monitoru, da mi bude lakše da ne bi čitao preko fona. 1 od 10 ocena, brate, monitora 7, ali kažem, opet nije mi ni bitan taj monitor, kao da je nešto pretjerano veliko, šta znam. A druga stvar koju imamo jeste Logitech kamericu C270, koja stvarno je odlična. Košta nekih 50 eura, ja bih rekao, tako da definitivno not bad za početak. Uskoro uzimam C922 ili C920, vidjet ću, nešto ta dva. Tako da, to je to. Da, nisam ocenio kameru, od 1 do 10 kamera, recimo da je nekih 8, nema Full HD, to je mana i nekako nije baš ono toliko dobar kvalitet, ali kažem za streaming za početak je super, tako da 8 od 10, GG. Ajmo dalje. Ovdje kao što možete vidjeti imamo jednu mišugu, tu se znači kabel, inače ovdje sam zalepio sa selotepom, to se ne vidi, zalepio sam sa selotepom čisto da mi ne bi, to je mislim kako se zove onaj mouse bungee za sirotinju. A miš koji je prebrutalan služi me dosta dugo, ne znam koliko, ali služi me poprilično i služit će mi još sigurno. Planiram iskreno samo da promenim miš isti ovakav, samo wireless, koji je duplo skuplji ja mislim od ovog, a ovaj košta 70 eura, tako da preskup je, ali ja sam stvarno skup miš, ali definitivno za nekog hoće da igra kanter malo bolje, ozbiljnije ili za neku bilo koju drugu FPS igricu, definitivno miš, odličan miš, stvarno mislim, ono, niti baguje, ima dobre ove klizače, prebrutalan miš i stvarno vredi svaku paru, tako da definitivno isto tako može da menja boje, to možete da podesite u programu ovde u kompu, uđete u program na njegov, kako se zove, driver i podesite, kako se zove, jel, sve ako želite da menjate boju ili kako već. Miš je Logitech G403 i ide od 400, pa ne znam ja, do 10.000 DPI, tako nešto, nemam pojma, ali da ima 400 dpi, to kida. Tako da, sve preporuke za miš od 1 do 10 ocena, ja bi joj dao, brate, pa negde 10. Iskreno, 10 plus, eto, GG za miš. Gde je miš, tu je i mačka, ovaj... Gde je miš, tu je i podloga. Evo je podlogica, brate, podloga, iskreno, jedna od boljih kvalitetnih podloga. Nije što je moja i što sam je ja kupio, ali iskreno kida. Definitivno vredi svaku paru, platio sam je negde, brate, oko 30-40 eura, nisam siguran. Uglavnom, za svaku stavku ćete imati ovde da piše koja je i cena kolika je, tako da malo će Stefa da se namuči na edit, ali nije ni bitno, pojenta je da vi znate sve to. Quick Heavy Steel Series podloga, ne znam tačno veličinu, opet kažem kad ukucate na Google
izbacit će vam tačnu veličinu podloge. Taman velika da možete da služi za gaming i sve, da ako igrate taman sa mali sensom da ne bi lomili ruke i to, definitivno je odlična podloga. Tako da, debela je dosta, znači ono, ne znam koliko milimetara je ovdje debela, ali definitivno, brate, za, pa recimo kao da za jedan prst debela, majke mi. Tako da, svakom preporučujem ocenu od 1 do 10, 11. Eto, čisto onako. Imamo posljednju stvar na stolu koja jeste HyperX Cloud 2 slušalice koje su, mislim, da li trebam da komentarišem HyperX slušalice, realno, ne, mislim da nema potrebe. Mnogo su udobne, predobre su za ove pare koje sam dao, bukvalno sam platio nekih 100 i nešto euro, 120 euro su slušalice. Jesu skupe, stvarno jesu skupe, ali verujte mi, kad ovo kupite, vredi svaku paru. Dobijete uz njih i mikrofon koji je prebrutalan također, meni je spakovan gore iznad negde, pošto mi ne treba jer imam ovaj mikrofon ovdje, tako da ja služim, meni služi samo ovo. Imate i dodatak neki za muziku koji uključite, ne znam kako se zove, 7D sound, tako nešto, ne znam, nešto tako. Uključite to i onda možete da slušate muziku sa boljim doživljajem. Preudobne su, ne znojevam se uši u njima i pre brutalne, tako da slušalice od 1.10 ocena na 70. I mislim da je to. Šta je ovo jebote konj? Je li ovo mrvica hleba? Veliki pozdrav za mrvicu hleba. Tako da kad se ukompletira sve ovo, definitivno tamo ćemo i da saberem, preko ovog klipa ću da saberem da im koliko mi iznelo sve, ceo setup. Ali nisam rekao onu najglavniju i najbitniju stvar, a to je PC. PC koji, eto da vidite samo kako svetli, crveno svetli iznutra. Specifikacije PC-a ćete imati isto i verovatno ispred ekrana, kao i u opisu streama, tako da ako vas pogledate. Platio sam ga 650 eura, iskreno za te pare koje sam dao, prebrutalan je. Tako da mislim da je to, mislim da nemam više ništa da vam pokažem, realno, kažem dole nema nikakvih fioka, nema ničega, tako da to je sve, mislim eto, to je taj setup tour koji ste svi tražili, sad otprilike, ne otprilike, nego znate sve šta koristim. E sad, kažem opet za upgrade setupa, šta bih još trebao da dodam, najbitnije mi je jeste nova kamera, što sam rekao, Logitech C920 da bi poboljšala kvalitet mog facecama na streamu, isto kao i mikrofon Rode NT-USB, Rode NT-USB. USB samo hoću i to je to. Tako da, kako se zove, kad zamenim ovaj Mantis mikrofon, čuće se 10 puta bolje. Uzet ću onu ruku za mikrofon da mogu da šaltam ovako kad budem streamo, kod Nugato. I mislim da bi to bilo to da kažeš ono kao kompletiranje setup i onda bi samo upgradeo, na primjer, uzeo bi 240 Hz monitor koji je boga oca skup. E onda posle idu ona dekoracija, LED lampice, pa možda ako Bog da nekad u budućnosti Stefa bude imao PC, gaming PC i streaming PC, možda nekad u budućnosti, vidjet ćemo. Ali uglavnom kažem, suština je samo da kupimo te dve stvari, znači mikrofon i kameru, a ovo ostalo posle o tom potom. Tako da, to je to, uglavnom samo da vam se zahvalim na svemu ovome i za mene. Bukvalno 100% svih ovih stvari iza ne bi imao da nije bilo vas, tako da hvala vam puno od srca svima vama koji ste mi omogućili da kupim ovaj setup i da jednostavno i poboljšam streaming i da poboljšam sebi, jel, da olakšam sebi streaming i tako dalje. Tako da hvala vam od srca što na podršci, na ogromnoj podršci, iz dan u dan, idemo na 30.000 subscribera, tako da ako nisi bacio subscribe ne znam šta čekaš. Imamo 30.000 subscribera, uskoro smo na 100.000, bukvalno nam malo fali do 25.000 kad snimamo ovaj video, tako da ako dođemo do 25.000 to će biti četvrtina do jednog velikog cilja, to je 100.000, tako da jednu četvrtinu smo uskoro prešli, hvala vam na tome, i to je to. Ja se nadam da ste svidio ovaj klip, ako jeste, ostavite like i pišite u komentarima šta bi još želili da snimim. Eto vam ga setup tour, tražili ste, dobili ste. Ćao! Ćao!